I čao ljudi, ovdje je Matko iz Čeleških komšija i danas sam samo htio napraviti jedan mali kratki channel update. Uglavnom, zadnjih par dana nismo snimali jer pripremamo jedan novi serijal, mislim novi, prvi serijal na našem kanalu. A to je ankete i ovako, ispitivanje neko bezvezano zezance po trgu i to sve, kušti. I za to nam treba ipak malo više vremena nego što smo očekivali, pa ništa. Vidimo se kad to napravimo. Možda već sutra izbacimo taj neki video, ali ništa ne obećajem, ali moguće je. Već smo počeli. Počeli smo s ovim kao koliko košta tvoj outfit i tako te neke gluposti. Ali teže nego što smo očekivali jer ipak nemamo popularnost i zbog toga je teže. Ali trudimo se i nadam se da ćemo već sutra donijeti prvi video. To je bilo to od današnje epizode, više update-a, nema veze. Vidimo se.